Stari meštani kažu da ih je uvek bilo puno. Sad mi pratimo negde od, imamo podatke da je bilo najmanje 25 parova. Prošle godine isto bila loša, imali smo 26, kažemo do 40, ali eto oni kažu kad znaju za sebe da je uvek bilo roda u selu. Nema industrije okolo, nema zagađenosti, opet što sam rekao, već dokaz su nam i rode, dokaz nam je čista tisa sa ovim tiskim cvetom, a i ljudi su ovde počeli polako baviti i sa organskom proizvodnjom hrane.